Evo, baš sam neki dan gledam, možete... Tamo se da deca čuje sa svojim radom i mamom. Strasno, da. Evo, tamo. Dobro, mi imamo danas što sam dobro da smo dobro. Kada za kula ti možemo rekao, i kod Jer vidi se po crtama gdje je igralište, ni tamo će odnosno projekt. Veliko mi je zadovoljstvo i čast napokon stajati u našoj novoj školi. Iskoristit ću ovu priliku da zahvalim svima koji su sudjelovali i pomogli u izgradnji i s mađarske i sa hrvatske strane. Zahvaljujem u ime svih naših kuća. Omeđe se varuš, da tu je megalo, potom po mojim dopomničnim i tamo tamo mehtetim, da su da jako da se ljudi imati izmijeniti. Srdačno pozdravljam i ja sve nazočne i kao što smo se dogovorili s ministrom Bačićem, sa predstavnicima županije i grada još u rujnu. Sada smo opet obišli zajedno ovu prekrasnu školu. Közel három évvel ezelőtt egy hatalmas tragédia érte Petrinyát és a megyét. A katasztrófa után azt gondolom, hogy egy csoda megvalósulásának lehetünk a tanúi. Nem egészen 16 hónappal ezelőtt, 2022. júniusában helyeztük el az alapkövét ennek az iskolának, akkor még csupasz terület volt itt. Nešto manje od prije 16 mjeseci smo položili kamen temeljac ove škole, kada je ovdje postojalo samo prazno zemljište. Mogli dovršiti cjelokupnu realizaciju. U tom smislu jasno želim se zahvaliti gradonačelnici Petrinje, koja je jasno zajedno s nama se zauzela kako bismo odmah nakon ljeta nastavili ove građevinske radove i omogućili, kao što sam rekao, otvaranje škole za učenike početkom nove godine. Dana imati nekoliko velikih projekata koje ćemo završiti i na području Petrinje i na području Gline, odnosno na području Sisačko-moslavačke županije. Grad Republike Hrvatske, kao što znate, je posvećena potpunosti obnovi cjelokupnog prostora zahvaćenog i petrinjskim i zagrebačkim potresom i taj intenzitet radova. Tu dinamiku radova ćemo mi nastaviti kao što smo to do sada radili.